vision that your heart has already seen. Pass the torch one to another. Carry the flame as far as you can. Pass the torch, sister to brother. The journey is yours. The journey is mine. A journey to wonders more. Holding on to the key. Holding on to the životě bogatství. Ono o čemu smo do sada govorili bilo je bitno da bi se stvorila određena mentalna okolina, da bismo vas spremili za informacije koje slede. Zaključio sam svoju posljednju poruku tražeći od vas da pročitate ponovo osmu stranicu, što je bilo vrlo važno. Sada ćemo stvoriti određenu sliku i dok to budemo činili, predlažem da što više beležite ono što radimo. Nije važno da li ćete sljedeći deo morati da ponovite 50 puta, važno je samo da dobijete ključne tačke na stranici 9 vašeg planera akcije. Veoma je važno da to učinite. Uspeh čitavog programa, a to je vaša budućnost, možda zavisi od toga. Znam da ćete dobro raditi. Počnimo s ovom pričom o snazi. Mi nismo samo izraz fizičke snage. Mi smo instrument. Dakle, instrument te snage koja bukvalno izvire i uliva se u nas. Kada se uliva u našu svest, ona zaista postoji. Samo postoji. Svi naučnici i teolozi će vam reći, energija postoji. Bog postoji, on je stvaralac i uništitelj, on je uzrok i posljedica svemu, on je na svakom mjestu, u svako doba, on je sveznajući, on je najmoćniji. Postojanje Boga i svest o tome je uvek bilo. Načiniti nešto ni iz čega, ali ipak je nešto već bilo ovde. Fax mašine koje danas koristite, ubacite u njih komad papira, a to izađe na hiljade milja daleko sa nečije mašine istovremeno. To je samo prolaz kroz molekule. Nešto što smo oduvek mogli da uradimo. Sad smo samo postali svesni kako se to radi. Osoba koja zarađuje godišnje 25.000 dolara ne želi da toliko zarađuje. Ta osoba zarađuje 25.000 dolara zato što ne zna kako se zarađuje 140.000. Svaka osoba u ovoj prostoriji može postati ekonomski nezavisna. Tu ne postoji nikakav trik. Danas ćemo razgovarati o tome. Ova energija koja se uliva u nas nije niti negativna, niti pozitivna. Reći ću vam da na koricama ove knjige ne postoji ništa. Da li sam u pravu ili ne? Jen, da li biste ustali na čas? Pogledajte ovu damu, ona je baš lep učenik. Reći ću vam, ovakvih nije bilo kad sam ja išao u školu. Gledate u korice ove knjige. Ja vam kažem da tu nema ničega, ali vam um kaže da vaše oči vide da tu postoji nešto. To je tačno? Dajte neka kamera snimi korice knjige. Ovdje piše, misli i obogatit ćeš se. Jen gleda u to dok joj ja govorim da tu nema ničega. Ona će mi reći da grešim. Da pogledamo sada drugu stranu ove knjige. Ja ću reći da tu ništa ne piše. Kakav je sada tvoj odgovor? Sada sam u pravu? Da. Malo čas nisam bio u pravu, sada jesam, da. Šta smo mi uradili? Samo smo okrenuli knjigu. Neko će reći da smo lepo prevarili Jen. Bio bi u pravu kad bismo na tome završili. John vam je jutros govorio o zakonima. Rekao vam je da akcija potire reakciju, da su jednaki. To što ste vidjeli moći ćete i da pročitate. Energija se vraća svom izvoru, ali to nije jedini zakon. Ima ih 7. Dr. Werner von Braun je jednom istakao da su prirodni zakoni ovog svemira tako precizni da danas možemo napraviti raketu za mjesec, poslati tamo čovjeka i bukvalno odrediti sletanje preciznošću koja se meri u delićima sekunde.
Također je rekao da je te zakone sigurno neko uspostavio. Moji zakoni svakako se ne odnose na zakone svemira. Ovo je zakon suprotnosti. Knjiga ima prednju i zadnju stranu. Također ima svoju levu i desnu. Postoji i vrh i dno knjige. Postoji spoljni i unutrašnji deo knjige. Bez jednog ne bi bilo ni onog drugog. Kad bih isekao desnu stranu, ne bih imao ni levu. Nikako ne bih mogao imati jednu stranu bez one druge. Tu ništa nije složeno. To je jednostavna ideja, ali je mnogi ljudi ne razumeju. Ove simbole koristimo da bismo ilustrovali suprotnosti. Dok ova energija ulazi u nas, možemo načiniti od nje sve što želimo. Mogli biste sedeti tamo i aktivirati svoj intelektualni potencijal. Ne govorim ovdje o vašim opažajima, već o nadgradnji. Možete bukvalno sve početi jer ste kreativna bića. Znate li šta vas odvaja od vaših kućnih ljubimaca? Archibald MacLeish je imao ličnost u jednoj od svojih drama. Dobio je Pulitzerovu nagradu za tu dramu, rekao je: jedino što čovjeka čini čovjekom je njegov um. Sve ostalo možete naći kod svinje ili konja. Bio je u pravu. Jeste li znali da je čitav ovaj amfiteatar u jednom času bio samo vizija u nečijem umu? Ta odeća koju nosite također, kamera u koju ja sad gledam, je bila samo jedna ideja u umu jedne osobe. Hoću da zamislite kako vam je pre 100 godina neko rekao kako ima jednu ideju. Zamisli nešto kao što je kamera. Snimit ću nekog u Seulu, u Koreji. U isto vrijeme sve to će se vidjeti u Teksasu u dnevnoj sobi na nečemu što će se zvati televizor. Tu sliku ću poslati kroz vrijeme i prostor. Ona će se odbiti od nečega što se zove satelit i ona će se odbiti na TV prijemnik u vašoj dnevnoj sobi. Dakle, po tog bi došli momci u belom. Ali istina je da smo to uradili. U toku samo jedne nedelje, ja sam vodio seminar u Torontu, u Kanadi, u Los Angelesu, Kalifornija, Aucklandu, na Novom Zelandu, Honolulu, na Havajima, za samo jednu nedelju. Letao sam na Tahiti brzinom od 600 milja na čas, na visini od 35.000 stopa. Stolicu na kojoj sam sedeo, pritiskom na dugme sam bukvalno pretvorio u krevet. Pritiskom na dugme dozvao sam nekog ko mi je dao nešto toplo ili hladno da popijem. Doneli su mi jelo. Dali su mi par slušalica koje su povezane za sedište, tako da mogu da slušam muziku po mom izboru. Gledao sam premijerni film, namestili su sto pored mene da bih jeo nešto toplo. Mogao sam da prošetam do drugog dela aviona sa plastičnom karticom u ruci. Plastika je nešto što nije ni postojalo kad sam bio dete. Mogao sam da uzmem telefon, donesem ga do svog sedišta i da pozovem svoj broj u Willowdale-u, Ontario, Kanada, dok sam bio 35.000 stopa visoko i letao brzinom od 600 milja na sat prema Tahitiju. To mjesto se nalazi na suprotnoj strani globusa. Da sam hteo, mogao sam da iz ručne torbe izvadim svoj kompjuter, priključim ga na telefon i povežem se sa svojim birom u Willowdale-u. Ili sam mogao da vežem prenosivu fax mašinu i da pošaljem napisanu poruku na moj biro u Willowdale-u. Odakle sve te stvari dolaze? Šta mislite, odakle vam svi ti digitalni satovi na ruci? Postoji samo jedan izvor energije. Svaki veliki učitelj u istoriji u posljednjih 6000 godina nam govori da ukoliko dobro slušamo, shvatit ćemo poruku. Ovo je mjesto gdje sve počinje. Mi pravimo sliku u umu. Problem je da kad napravimo tu sliku, kažemo sebi da je to van onoga što sada dobijamo i da to neće uspjeti. Do
Vi možete učiniti sve što želite na vašem kreativnom umu. Poput malih antena nalaze se senzorski faktori. Nalaze se ovdje. To su čula, čulo mirisa, ukusa, vida, sluha i dodira. Da li znate da mnogi sve informacije dobijaju samo od ovih šest čula, gledaju televiziju, čitaju novine, slušaju radio? Znate o čemu većina ljudi govori? Pričaju o tome zašto se nešto ne može uraditi. A mi ih slušamo 26 godina svog života i ja sam ih slušao. Radio sam ono što su i drugi radili. Kada sam imao 17 godina, rekli su mi da idu u mornaricu. Pitali su mene, hoću li i ja? Rekao sam, naravno. Bio sam tamo 5 godina i nije mi se čak ni dopadalo. Ni blizu nisam prišao nekom brodu. Zašto sam to uradio? Zato što su drugi to uradili. Prolazimo kroz život kao vezani. Neki hodaju na prstima kroz život, nadajući se da će bezbedno stići do smrti. Kako glupa igra. Ne vredi propuštati priliku, i onako imamo samo jednu. Niko od vas nema ugovor da će večno živjeti. Ako dozvolite da se ono što radite zasniva na onome što čujete, prvo se uverite da ljudi koji vas savjetuju imaju fenomenalne rezultate, inače ćete ići kuda oni idu. Ja sam autoritet za to. 27 godina sam se svakog jutra budio radeći kao i oni. Znate kuda sve to vodi? U krug. Tako oni idu. Postavite sebi samo jedno pitanje. Nemojte se pitati da li je to u redu ili nije. Sjećate se, Jen je bila u pravu. Na knjizi je nešto pisalo, ali i ja sam bio u pravu. Knjiga je bila prazna. Znate li koje pitanje trebao postaviti? Hoće li ta ideja uspjeti da me premesti sa mesta na kojem sam sada u pravcu onoga što želim da dosegnem? Hoće li mi pomoći da postignem svoj cilj? Ako neće, garantujem vam da će vas odvesti u pogrešnom pravcu. Nećete ostati tamo gdje ste bili, to je sigurno. Ta zona utehe je opasna. Možda jeste udobno, ali je loše mjesto za vas. Kada vam neko predloži da krenete u pravcu koji nije važan, imate sposobnost da mentalno odbacite tu ideju. Sve dok je ideja u vašem mentalnom sklopu, to neće imati efekta na vaše fizičko stanje. Kada tu ideju skrenete u ovaj deo svoje svesti, to je deo koji zovemo podsvest, to je možda univerzalna svest, to je stvar koja ima mnogo imena. Ovdje možete zapisati 150 imena. U našoj ličnosti, kako su ga Grci definisali, je naše srce. Oni su isticali, kako misliš u svom srcu, takav si. Ta strana vaše ličnosti nema sposobnost da odbaci ideju. Svaka ideja koja prođe ovaj deo i uđe ovamo, odmah se manifestuje na vašem fizičkom delu. Ako ideja dođe s polja i odmah je pustimo da uđe ovamo, loše smo postupili. Želim da podignete ruku i da je stavite u ovaj položaj. Gdje vam se nalazi obraz u tom času? Zašto ste stavili ruku pored obraza? Znate zašto? Zato što sam to i ja učinio. Reći vam, niste mislili. Reći vam da ste dozvolili da vam ta ideja odmah uđe u podsvest i onda ste automatski reagovali prema toj ideji. Ako vam ja kažem da me pratite i da vas vodim u pobedu, vi ćete krenuti za mnom ili ćete se pitati, zna li ta osoba o čemu govori, da li zna kuda je pošao? Zašto biste poslušali savjet nekoga ko je bez novca? To nema smisla, zar ne? Zašto biste otišli kod bolesnog lekara da od njega tražite da vas izleči? Znate li zašto to radimo? Imamo naviku.
Znate li šta je navika? Navika je nešto što činimo bez razmišljanja. Znate li da većina ljudi živi u navikama? Oni ne misle. Kada bi većina ljudi govorila ono što misli, verovatno bi ostali bez glasa. Pokojni veliki lekar iz Kentakija, McFarland, kaže 2% ljudi misli, 3% misli da misli, 95% ljudi bi radije umrlo nego što bi mislilo. Znate li da postoje ljudi koji su originalni samo kada im se desi neka katastrofa u životu? To je istina. To je jedini put kada su zaista priterani uz zid. Kada će smisliti nešto različito. Koji je drugačiji način za to? Koji način je bolji? Koji je to drugačiji način da ojačate svoje veze? Da poboljšate svoje prihode? Znate li da ako bi vašu kompaniju vodili na način na koji je vođen pre 5 godina, ona bi morala da se zatvori. To je istina. Morate raditi drugačije, znači bolje. Morate biti efikasniji. Vidite, živimo u svetu koji se brzo menja. Ovo više nisu 50. Danas morate trčati ukoliko želite da budete u toku. Ako niste spremni da budete bolji, bit ćete povređeni. Ali svako od nas može biti bolji. Briga me šta je u prošlosti. Možda ste gubili sve do ovog časa, ali nema svrhe da od ovog trenutka tako i nastavite. Ja sam gubio sve do svoje 26. godine, ali onda sam shvatio da je to već plaćeno. Ne moraš 2 puta da plaćaš. Počni da misliš. Ako izabereš ideju i staviš je ovamo odmah i po automatici, pomerit ćeš stvar koja se zove telo i koja nije ništa nego velika energija u novu vibraciju. Akcija je prouzrokovana novom vibracijom. Znači, ako imate negativnu ideju, a ovo je emocionalni deo, i dozvolite sebi da se emocionalno uvučete u tu negativnu ideju, vaše telo se pomera u negativnu vibraciju. Nikakva inteligentna akcija ne može izaći iz negativne vibracije. Ako je energija negativna vibracija, onda mora imati negativnu formu. Prvo pravilo energije, nauka kaže, je da energija uvek menja formu. Znate kako to religija zove? Molitva. Ona je pokret. Ono što se dešava između duha i forme. Većina ljudi se moli da kaže ono što želi. Misle da je Bog neka vrsta kosmičkog duha iz lampe, da će potrčati čim oni progovore. To nije način na koji misle. Oni žele pozitivno, ali misle negativno. Ako ste u negativnoj vibraciji, a to će vam John pokazati sutra, jedina stvar koju ćete privući bit će negativna. Kako da se promenite? Jedan od načina je da svesno birate ljude sa kojima ćete se povezati. Birajte ljude koji pobeđuju, mešajte se sa njima, radite sve ono što oni rade. Neki od njih su vaši prijatelji, rođaci, ljudi koje volite. Ako su oni u negativnoj vibraciji, to ne znači da morate da se razvedete od njih, ali ne budite dugo uz njih, ne idite često u posetu. To ima smisla. Harold Brennan, još uvijek smo prijatelji, on mi je rekao, ako nećeš da dobiješ buve, ne spavaj s psom. Nije loš savjet. Ako priđete osobi i kažete, kako ste danas? Nikada nećete čuti nekog da kaže da je svestan da je u negativnoj vibraciji. Ja nisam čuo da je to neko rekao. Znate šta ljudi obično kažu? Ne osjećam se tako dobro. Šta misle? Izmislili smo reči da bismo opisali događaje. Osjećanje je reč koju smo izmislili da bismo opisali vibraciju u kojoj se nalazimo. Kad osoba kaže da se ne osjeća tako dobro, u stvari misli da je svesna da se nalazi u lošoj vibraciji. Zbog svog neznanja, nisu baš svi prosti, ali su svi neznalice. Ljudi ne znaju neke stvari. Ne zato što su neuki. Ne znaju uzrok svemu tome,
a to je da su sami uzrok tome što se loše osjećaju. Onda će vam reći, od nje sam zaista poludeo. On me je stvarno uznemirio. Muka mi je od njega. Ona vas ne može razbesniti, od njega vam neće biti muka. Oni vam to ne mogu uraditi. Sve to sami sebi radite. Ja sam odgovoran za to kako se osjećam. Vi nemate nikakve veze sa tim. Reći ćete, tu sam igru izgubio. Ako tako mislite, morat ćete sve ljude da pošljete u ostatak sveta kod psihijatra samo da bi vama bilo bolje. Vi znate koliko ćete uspeha imati u pokušaju da vam ta ideja uspe. Budimo svesni da kada se ne osjećamo dobro, kada radimo stvari koje nam ne daju rezultat, koje želimo, mi smo emocionalno u konceptu koji je destruktivan i koga smo sami sebi namestili. Hajde da sami sebi nametnemo svesno pozitivnu ideju, da se emotivno vežemo za pozitivnom idejom. I kada se jednovremeno prebacimo u pozitivnu vibraciju, sve se menja. Zato je potrebna mentalna snaga. Kako da je razvijemo? Ja ću vam to reći. Sedite i gledajte ovu traku svakog dana, celog meseca. Svakog dana. Reći ćete da ne morate baš svakoga dana. Ne morate. Morate to da radite samo dok želite. A kada to više ne budete želeli, vi to nećete ni činiti. To je prosto. Ali reći vam ovo, slušat ćete jednu stvar mnogo puta i jednog dana nešto će vam pući. Shvatit ćete da kad kažete da vas je ona uznemirila, da to ona nije učinila. Vi ste. Znate li šta ćete učiniti toga dana? Promenit ćete se i nikada više nećete u životu reći da vas neko uznemirava. I nikada više nećete dozvoliti da neko prikači podsvesno negativnu ideju u vašu podsvest. Odmah ćete moći da se vratite u pravi smer. Znaćete gdje se nalazi problem, da li je to osnovna stvar. Mislim da jeste. Pratite me pažljivo sada. Ideje koje unesete u podsvest stalno i još jednom, konačno postaju fiksirane na to mesto. Vi ovdje gradite ideje i pravite moždane ćelije. Svaki put kada uradite ono čemu ovdje razgovaramo, vi u stvari učvršćujete moždane ćelije na to. U relativno kratkom vremenu, dr. Maxwell Moss, autor velikog bestsellera, Psiho-kibernetika, on je ukazao da za 21 dan ideja postaje fiksirana. Onda je bolje poznata kao navika. Navika je ideja fiksirana u našoj podsvesti, kojoj više svesna misao više nije potrebna. Znate li da je vožnja kola ideja fiksirana u umu? Kada ste učili da vozite, svaki delić svesti je bio uz to što radite. Isto je kao kad ste prvi put naučili da se oblačite. Sjećate li se kako ste kao dete učili da vežete cipelu? Bilo je veoma teško. Sada mislim samo šta da obučem, ali ne i kako da se obučem. Rijetko vidite odraslog kako pokušava da navuče pantalone preko glave, ali često vidite dete kako isto to pokušava da učini. Nikada niste vidjeli odraslog kako gura nogu u košulju, ali dete jeste. Kada im se ideja jednom fiksira u umu, nikad to više neće pokušati. Automatski će se oblačiti. Ako svesno posmatrate neke od stvari koje radite svakog dana, svesno prestanite i obratite pažnju na svoje ponašanje. Slušajte svoje misli. Vidjet ćete da mnoge stvari koje radite, radite iz navike. Kada sam bio dečak, često bi me pitali, Bobe, zašto to radiš? Ne znam.
Ovo je intelektualno stanje u koje može mnogo toga da uđe. Ali ovo je uslovljeno stanje. Hiljade i hiljade navika formiraju nešto što se zove uslovljavanje. Automatski sam radio stvari koje nisam želeo da radim. Radio sam nešto pogrešno, nisam dobio rezultate koje sam želeo, a oni su mi govorili, zašto to radiš? Odgovarao bih, ne znam. Kako to misliš da ne znaš? Ti znaš. Sjećam se kako me u mornarici komandant pitao, proktore, zašto to radiš? Rekao sam, ne znam, ser. Kako ne znaš? Znaš ti. Znam. Pa zašto to radiš? Ne znam. Onda sam počeo da radim. Gazda je pitao, zašto to radiš? Odgovorio sam mu da ne znam. Znaš ti bolje? Znam. Pa zašto onda ne radiš? Ne znam. Kada sam se oženio, žena me pita, zašto to radiš? Ja joj odgovorim, nije važno. Neverovatno je kako postaješ oštar vremenom. Zamrzeo sam reč, zašto? Nisam znao zašto sam radio stvari koje ne želim da radim i od kojih nisam dobio rezultate koje želim da dobijem. Nisam znao način na koji moj um funkcioniše. Nisam znao za fiksne ideje u moje svesti. Još nešto nisam znao. Nisam znao kako da to promenim. Zašto sam imao tako loš stav? Zato što sam imao toliko negativnih ideja. Ono što se ovdje nalazi kontroliše vibracije, a svesno osjećanje vibracije zove se osjećanje. A ja se nikad nisam dobro osjećao. Ponekad sam osjećao da sam niži od ostalih. Bio sam potpuno potišten. Znate li šta je depresija? To je bes usmeren unutra. Besni su na nekoga, a onda to upakuju u svoju podsvest. To su užasne vibracije. Šta misle o čega se ljudi razboljevaju? Misle da je bolest normalna vibracija tela. Nije. Neznanje je uzrok bolesti. Rečeno nam je da ako znamo istinu, ona će nas osloboditi. Postoji samo jedna stvar koje se treba osloboditi. To je neznanje. Želim da stanete i da razmislite kako se ponašate, da stanete i da pomislite na neke stvari koje biste uradili, koje bi za čas promijenili kvalitet vašeg života. Svako od nas zna da radi bolje nego što sada radi. Naš problem je u tome što ne znamo zašto tako ne radimo. Kada krećete od kuće i kažete ženi da je volite, poljubite je i zagrlite, osjećate se bolje kad krenete. Znate sve to, ali ipak zalupite vrata i izađete. Osjećate se loše kad odete, vi to znate. Ali ipak zalupite vrata, ako bi bila jedina navika koju biste izmenili, to bi popravilo kvalitete vaše veze sa ženom. Viđao sam ljude koji su uvećali svoju efektivnost menjajući navike na ovaj način. U 9 sati ujutru ponašaju se ovako. Ovo se zove lični kontakt i to je ključ uspeha. Neki ljudi ne znaju za sebe sve do podne. Kako možete ustati u podne i ipak pobeđivati? Ako ipak možete, volio bih da mi kažete nešto o tome. Ostatak ovog programa načinjen je oko tog koncepta i ovog ovdje. Ali shvatite jedno. Imate mentalni kapacitet, a svakako da imate i moć. Moć je uvek sa vama. Pitanje je samo učenja, kako da je pravilno usmerite. Ako to naučite, ljubav, zdravlje i prosperitet će se pokazati u vašem životu. Ako je jedna osoba u ovoj prostoriji, ako je jedna osoba u vašem životu bolja od vas, vidjet će vaše rezultate. Rezultat će doći ako promenimo način na koji razmišljamo. To je tako prosto. A sada će vas John Canary upoznati sa vašom najvećom snagom. Približit ću vam ovu sliku. Kao prvo ću vam je pokazati.
Neki od vas su je vidjeli već ranije, ali ja ću od vas tražiti da mi kažete šta je to što vidite. Šta ti vidiš, Pole? Vidiš lobanju. Andy, reci mi šta si video? I ti si video lobanju. Kad bih prišao bliže ovoj strani ovde, kako se zovete? Šta ste vi videli? Video sam lobanju. Da li biste došli ovamo? Hoću da izbliza pogledate ovo. Recite mi, da li je to lobanje? To nije lobanje. Šta više, to je lepa slika kad je bolje pogledate. Da, lepa je. Hvala vam, Jim. Što vam bliže budem prilazio sa ovom slikom, vi ćete sve više biti u stanju da vidite nešto sasvim drugačije od onog što ste mislili da ste videli. Odmah ste rekli da je to lobanje. Sećate se kada vam je jutros Robert rekao nešto o ćelijama za prepoznavanje? Vi ste to mogli da vidite očima. Vaše oči su postale sliku vašem mozgu. Ćelije u vašem mozgu bile su pomerene vašom vibracijom visoke amplitude koja je stvorila sliku koju ste mogli da opišete kao lobanju. Ali znate šta? To nije istina. Vi znate šta ja imam ovde, zar ne? Neki od nas ovde imaju sliku onoga što je u lobanji. To je lepa dama koja gleda u ogledalu. Sem ako izbliza pogledate, ne postoji način da vidite lepu damu koja gleda u ogledalo. Nema načina da to vidite ukoliko se ne približite. Želim da nešto zamislite, to je veoma važno. Da li znate da neki od nas rade neke stvari od detinjstva zbog sistema verovanja u koji smo zaljubljeni i štitimo ga čak iako to nije istina? Čak iako to nije istina. Postoje ljudi koji bi umrli za tradiciju čak iako to znači saznanje istine. Na prvoj strani ove lekcije, koja nosi broj 11, u samom zaglavlju o tome govorimo kao o vašoj najvećoj snazi. Hoću da pratite u knjizi ovu lekciju, pošto ću ja neke stvari objasniti na samoj tabli. Kada ste bili deca u ranim fazama vašeg života, sposobnost da kontrolišete ideje i sve ono što ulazi u vašu podsvest još niste bili u stanju da kontrolišete. Drugim rečima, pre nego što smo postali razumni, pre nego što smo jeli sa takozvanog drveta znanja, mogli biste reći da ovde govorimo o ranom životu. Mnogo pre nego što smo mogli da kažemo da ili ne. Želim da sebe upitate nešto dok budemo ovde radili. Pitanje je sledeće. Ko ili šta kontroliše moj život? George Bernard Shaw je jednom to ovako izrazio. Izgleda da ljudi uvek krive okolnosti za ono što jesu. Ja ne verujem u okolnosti. Ljudi koji su uspeli u životu su oni koji traže okolnosti koje njima odgovaraju i ako ih ne mogu naći, onda ih sami prave. And if they can't find them, then they go back and they make them.
da pogledamo kako smo naučili neke stvari. So let's just maybe take a look at how we learned some of the things we've learned. Prvo treba da shvatimo da smo mi genetska tvorevina. Mogli biste reći da genetska struktura uveliko određuje ono u što verujemo i ono što samo jesmo, ali ni izdaleka ne u tolikoj meri koliko to čini naša okolina. Jednom je Earl Nightingale dao ovakvu izjavu. Mnogo studija je napravljeno da bi se proučila motivacija. Šta je to što nas motiviše da radimo ono što radimo? Da postižemo sve ono što smo postigli. Rekao je također da nema prostog odgovora za tako složeno pitanje. Mi verujemo da je ta sila koja određuje motivaciju u tesnoj vezi sa našom okolinom. Neki od vas biraju svoju okolinu. Neki ljudi ovaj izbor prave svesno, ali većina čini to nesvesno, kao rezultat stanja svoje okoline. Vratimo se u svoje detinjstvo na čas. To je jednostavna vežba koju, iako znamo, to ne znači da shvatamo njeno značenje. Mogli biste reći da postoji spoljni svet koji vrši dominantan uticaj na život deteta i na ono što će dete postati. Razmislite o tome. Ovo je dete koje je savršeno u času rođenja. Možda ne u fizičkom smislu, ali u duhovnom smislu ovo dete je rođeno apsolutno savršeno. Ono je imalo sposobnost da misli, da bude razumno. Imalo je sve intelektualne faktore koji još nisu bili razvijeni. Njihov um je otvoren za svaku ideju koja se pojavi. Daću vam dobar primjer. Gospodine Kabuk, kad bih vas upitao koje ste vere, ako biste morali da je imenujete, koja bi bila? Ja sam hrišćanin. Nemojmo zaboraviti da samo u Kaliforniji ima 47 različitih hrišćanskih crkava. A vaša deca? I oni su hrišćani. Da li su od rođenja hrišćani? Znači, od rođenja su hrišćani. Evo našeg novorođenčeta. Nazvaćemo ga Billy ili Julie. Jedna od stvari koje će dete naučiti je taj simbol. Da ili ne? Dete će naučiti nešto o tom simbolu kao što nam je on rekao. To je ideja o kojoj će dete nešto naučiti. Prvo da shvatimo kako dete uči. Koliko vas ima dete? Kako se zove? Rebeka. Koliko je stara? 11 mjeseci. Ona se već hrani na kašiku, da li je tako? Evo šta se dešava. Prvo ste joj rekli da se zove Rebeka i da to nikada ne zaboravi, da li je bilo tako? Onog dana kada ste je doneli kući, da li ste primetili da gleda u svoje ruke? Pita se šta je to. Pokušavaju da shvate šta je to. Treba im neko vreme da shvate da pripada njima. Stave prst u usta i zagrizu ga i onda shvate da je njihova. Onda isto učine sa stopalom, stave ga u usta i pitaju se odakle sad ovo. To vam je jutros i Bob pomenuo. Ja nisam fizički instrument. Ja sam, ja imam, živim u. Rebeka je duhovno biće. Ona će veći deo onog što treba da nauči o sebi, naučiti od ljudi kojima je okružena u svom spoljnom svetu. Tako će Rebeka učiti. Ne možete kontrolisati ono što se nalazi u vašoj podsvesti i imate Bogom datu sposobnost da promenite okolnosti. Ne postoji ništa veće što možete naučiti o sebi od te izjave. Vaše sadašnje stanje je vaš lični život koji imate i u koji verujete, vaš porodični život i vaš poslovni život. To je vaš prihod, sve ono što se odnosi na vas. To je odraz vašeg stanja.
Poslednji paragraf na strani. Ne možete kontrolisati svoju podsvest. Šta više, imate Bogom danu sposobnost da promenite uslove života. To znači da možete promeniti svoj život. To je ono što bi behavioristi rekli. Da pogledamo malo sa druge strane da bi videli šta kažu filozofi i teolozi. Da se vratimo momku koji se zvao Pavle. On je bio bistar momak. Šetao bi se sa Galilejom i rekao bi nešto ovako. Ako želite da se promenite, nemojte biti sa ovoga sveta. He said, be not of this world. Nije mislio da treba da napustimo taj svet, već da ono što treba da uradite ne sme biti sa ovoga sveta, njegovih uslovljenosti i okolnosti. Mislio je da ne treba biti ono što već postoji. Rekao je, ne budite od ovoga sveta, promenite se obnavljanjem svoje psihe, obnovite svoje ideje, drugim rečima, zamenite jednu ideju novom. Okrenite stranu, molim. Otvorite stranu 12. Kakva je svrha intelektualnih faktora koje vidite u zaglavlju ove stranice? Kaže se da vaša svest sumnja u intelektualne faktore. U jednom času u vašim ranim godinama naučili su vas lekciju o novcu, o ljubavi. Naučili su vas o Bogu, o radu, o ljudima. Naučili su vas o vama samima. Nikada ne merite, nikada ne sabirajte i sakupljajte. Isti ste kao vaš otac ili ujak, ne možete verovati bilo kome. Svi riđi ljudi imaju lošu narav. Ako ste upoznali Boba, znate da to nije istina. Vidite da su nas sve učili dok smo rasli. Onda je došlo vreme u životu kada smo se svi zapitali šta je to što ja želim da radim u svom životu. Ja sam jutros rekao da ukoliko uložim malo, dobit ću više. Ali ako uložim mnogo više, mnogo više ću i dobiti. Ovo je važno, veoma važno. Kad smo počeli da delimo ovu ideju i počeli sa radom, hteo sam da pomislite o ovom. Postoji vreme kada se seje, postoji vreme kada se žanje. Ne radimo i jedno i drugo u isto vreme. Kad izbrojim do tri, svi ćete ponoviti za mnom. Postoji vreme kada se seje, postoji vreme kada se žanje, ali ne radi se jedno i drugo u isto vreme.